Prema tome, Srbija u ovoj fazi koristi predpristupne fondove, IPA fondove. Ministarstvo za evropske integracije i ja kao nacionalni IPA koordinator koordiniramo, dakle, korišćenje IPA fondova, naravno u dogovoru sa svim resornim ministarstvima, jer najvažnija poruka i najvažnija uloga u ovoj fazi pripreme zemlje za korišćenje strukturnih fondova jeste dobra koordinacija, jeste dobra komunikacija i dobra ideja koja mora da bude pretočena u dobar i održiv projekat. I na taj način mi zaista onda možemo ne samo da tražimo novac iz budžeta, jer u budžetu ga nikada neće biti dovoljno, već da koristimo ona sredstva, dakle pre svega grantove i bespovratnu pomoć koja nam je na raspolaganju kroz predpristupne fondove, kao i naravno kroz prekograničnu saradnju. Zato je u ovoj fazi važno da svi vi učestvujete i u ovim programima da biste koristeći ove fondove i ove mogućnosti bili pripremljeniji da kada postane Srbija članica Evropske unije pristupimo strukturnim fondovima koji se zaista mere u milijardama evra i koji su bili glavni impuls, ja bih rekla, jednog značajnog ekonomskog razvoja svih zemalja koje su postala članice Evropske unije. Neki su bili uspešniji, neki manje uspešni, a bili su manje uspešni upravo zato što u ovoj fazi se nisu dobro pripremali. U tom smislu privredna zajednica, dakle kompanije, mala i srednja preduzeća imaju izuzetno važnu ulogu, dakle u pripremi društva za sve ono što ćemo imati kao mogućnost kada postanemo članica Evropske unije. Ono što je takođe jako važno i što mislim da treba stalno ponavljati, iako čini mi se da smo došli bili u jednu fazu kada je taj investicioni zamajac i direktne strane investicije su bile u fokusu, pa čini mi se rada i Privredne komore i Razvojne agencije Srbije i tako dalje. Ali kako budemo napredovali na putu evropskih integracija, tako će se, naravno, investicije, posebno direktne strane, one su uvek važne, ali održivi razvoj znači i više od toga. Znači i više od velikih direktnih stranih investicija, upravo imajući u vidu održivi regionalni razvoj. I tu je uloga i Privredne komore i Razvojne agencije Srbije. Dakle, na koji način ćemo, a to se inače pregovara kroz poglavlje 22 koje pripremamo i nadamo se da ćemo u idućoj možda godini ili u narednim godinama otvoriti poglavlje 22 koje pregovara Ministarstvo za evropske integracije, a to je priprema za regionalnu politiku i strukturne fondove Evropske unije. I tu će nemerljiv biti značaj i dakle, privredne komore Srbije, Razvojne agencije Srbije, dakle svih onih koji će morati da pomognu da napravimo mrežu lokalnog ekonomskog razvoja, a pre svega kroz ove programe stimulacije malih i srednjih preduzeća. Naša uloga u tome, dakle Ministarstva za evropske integracije, je da koordiniramo proces u tom smislu da identifikujemo raspoloživa sredstva u toj, da kažem, mapi evropskih sredstava koja nam stoje u ovom trenutku na raspolaganju, što predpristupnih fondova, što različitih programa, pomenut je COSME, Horizon 2020, imamo dobro je Erasmus za neke druge projekte, ali u svakom slučaju to su stvari na koje ćemo staviti fokus, imajući u vidu između ostalog i činjenicu i da čak i danas sektor malih i srednjih preduzeća u Srbiji, ako se ne varam, Marko će me ispraviti, ali mislim da učestvuje sa oko 58% ukupnog BDP-a na godišnjem nivou i da 2/3 zaposlenih u nefinansijskom sektoru upravo zapošljava sektor malih i srednjih preduzeća.